Ono što prati rad u bašti jesu komarci. Zapravo, neprijatnost vam izazivaju upravo komarci koji se u predvečernjim satima pojavljaju masovno u bašti. I sada ću u ovoj epizodi da vam kažem, odnosno da podelim nekoliko saveta, podelit ću ih u 3 grupe u kojima ću vam sugerisati neke izmene rada u bašti kako biste tu neprijatnost sveli na minimum. Kako se rešiti komarac iz bašte, to baš nije jednostavno rešenje, ali kako da ublažite njihov napad, za to već imam malo jednostavnije rešenja. Na kanalu postoji već jedan video koji se zove kako da napravite preparat protiv krpelja i komaraca, a u kome govorim o tome da je važno da pijete različite aromatizovane vode, ja je pijem od matičnjaka, kako bi vaša koža emitovala miris koji će donekle odbijati komarce. Tako da se u ovoj epizodi neću ponavljati. One savete koje vam dajemo u ovoj epizodi, a koji se odnose na smanjivanje te količine neprijatnosti koje nam u bašti izazivaju komarci, delim na 3 dela. Prvo, higijena vaše bašte. Drugo, smanjanje vaših aktivnosti, odnosno kako ćete smanjiti svoj metabolizam. I treće, koju odeću da nosite kada radite u bašti. Prvo ćemo se pozabaviti higijenom bašte. To bukvalno to i znači proveriti svaki deo bašte gde se nakuplja voda. Najvažnije od svega jeste da praznite redovno svoje kante. Svi koji se bavimo baštovanstvom imamo puno različitih kanti u bašti. Ukoliko su vaše kante uvek pune vode i ako se tu voda nakuplja, budite ubeđeni da ćete imati i povećan broj komaraca u bašti. Svi baštovani koji uzgajaju u skladu s prirodom poje i hrane puno životinja. Tako u mojoj bašti postoji mnogo pojelica za ptice, pčele i za ježeve, dok su pojelice za mačke na drugom delu bašte. Zapravo, najvažnije od svega jeste da upravo sve te posude za vodu redovno praznite. Nećete verovati, i tu komarci mogu napraviti svoja gnezda. U ovoj borbi protiv komaraca, odnosno težnji da se smanji njihovo brojno stanje u bašti, niti jedan element nije nebitan. Zapravo, svi koji se bavimo biouzgojem ili imate baštu sa permamodelima, takođe u bašti imate puno kanti u kojima sakupljate organski otpad. Ja imam nekoliko kanti, sakupim organski otpad, pa kada se napuni dovoljna količina, tada uslojavam permamodele. Zapravo, nećete verovati, te kante su vrlo često mesto gde komarci prave svoja gnezda. Zato je važno da sve te kante budu izbušene. Nemojte da dopustite da se takve kante napune vodom. Dakle, cilj je da proverite svaki ćošak vaše bašte, da vidite gde se nakuplja voda, kako biste takve situacije eliminisali. Svuda gde se nakupi voda, umnožit će se komarci. Isto tako, daću vam savet vezano za zalivanje. Kada imamo ovakve nevolje s komarcima, jako je važno da zalivate ujutru, a ne noću, jer u toku dana će se vlaga iz permamodela, iz vaše bašte ili recimo travnjaka potpuno osušiti. Postoje različite studije koje nam pokazuju, odnosno govore da li je izbor odeće koju nosimo u bašti važan. Zapravo, one se više bave bojom odeće za rad u bašti. Neke studije ukazuju da je boja odeće ključna, neke ukazuju da nije važna, ali zapravo sve vas pozivam da iznesete u komentarima vaša lična iskustva, a sada ću vam preneti i svoje iskustvo. Da li je boja odeće u bašti ključna kada je u pitanju napad komaraca? Jako je bitno koje je boje odeća na vama onda kada radite u bašti. Još su mi roditelji, kada sam bila mala, govorili da ne nosim crno jer crno privlači komarce. Pa hajde sada da vidimo koje to boje zaista vole komarci. Za početak, crvena. Crvenu boju obožavaju komarci. To je zato što ih podsjeća na boju kože. Pored crvene, u bašti nemojte nikako da nosite narandžastu. Osim komaraca, napašće vas i ostali leteći insekti. Samo što ja nemam narandžastu haljinu da vam to i pokažem. Crnu boju svakako nećete nositi u bašti, zato što osim što privlači komarce, privlači i sunce i samo možete da izgorite u njoj. Zapravo, verovatno su i vama, kao što su i meni roditelji govorili, ne nosi crno kada izlaziš u prirodu zato što ćete izujedati komarci. A koje to boje ne vole komarci? Plavu boju
ne vole komarci. Slobodno nosite plave haljine u bašti. Ljubičastu i roze takođe ne vole komarci, a ne vole ni zelenu, a boja koja ih najviše odbija je zapravo bela. Zato dajem savjet svima, nosite belo kad radite u bašti. I sada se ponovo vraćam u svoje izdanje, jer boja je samo jedan od elementa koji odbija komarce. Ključno u svemu jeste zapravo treći sistem zaštite od komaraca, a to je vaš metabolizam. Ali ono što zapravo najviše privlači komarce jeste ugljen dioksid. Ugljen dioksid koji mi ispuštamo tokom disanja je upravo target zona za sve komarce. Sada se postavlja pitanje ko emituje više ugljen dioksida. Došla sam do vrlo važnih podataka da recimo trudnice emituju više ugljen dioksida kao i muškarci u odnosu na žene. Zapravo, kada sve to rezimiram i povežem, više ugljen dioksida emituju oni ljudi kod kojih je ubrzani metabolizam. I tu smo došli do ključne tačke. Kada se u bašti ubrzava naš metabolizam. Zato je važno da sve svoje aktivnosti u bašti delite na neke kategorije. Recimo, prva kategorija jeste uređenje bašte, druga kategorija zalivanje, a treća kategorija aktivnosti je berba plodova. Jako je važno zbog vas da sve te kategorije podelite ili konkretno da vam prevedem ono što želim da kažem. Ako celi dan radite u bašti, to je kao da ste imali trening u nekoj teretani. Vaš metabolizam je ubrzan i samim tim emitujete više ugljen dioksida i privlačite više komarce. Ako celi dan radite, uređujete svoju baštu, vi ste ubrzali svoj metabolizam. Zato savjetujem da pred narednu aktivnost, kao što je zalivanje koje nekako uvek radimo u popodnevnim časovima, istuširate se na toj pauzi. Dakle, tuširanje će usporiti vaš metabolizam, vi ćete emitovati manje ugljen dioksida i na taj način ćete biti spremni za narednu aktivnost. Takođe, ukoliko zalivate svoje biljke i želite nakon toga da obavite berbu, samo lagano usporite svoj metabolizam i takvi idite u svoju baštu. Svaka aktivnost treba da prati tuširanje ili usporavanje metabolizma. Ali to nije sve i pored svega toga, tehnike kako da sredite svoju baštu, koju odeću da izaberete i kako da usporite svoj metabolizam, za vas imam i sprej koji ćete prskati po odeći, sprej koji odbija komarce. I sada ćemo krenuti u pripremu tog spreja. Sada ćemo pripremiti sprej kojim ćete prskati odeću, ne kožu, nego baš odeću. I ovaj sprej će vam pomoći da odbijete ne samo komarce, nego i krpelje od sebe. Ja sam uzela jednu šolju, a zapravo vam treba pola litre vode u koju ćete staviti 2 kašike granuliranog belog luka. To morate da pomešate i u to ćete staviti 2 kašike klinčića. Ja stavljam po jednu zato što pripremam pola doze 250 ml. Ovo ćete preomešati dobro i stavite da odstoji malo u frižideru, nekih 2-3 sata. Generalno ovaj sprej može staviti u frižideru i nedelju dana. Nakon toga sve ovo procedite i prskate nerazređeno naravno po odeći pre nego što krenete u svoju baštu.